I dobrodošli u novu epizodu Elvesta s ovog pjeva sa Dublinom. Danas igramo Kane-a. Zašto Kane? Eto, igra mi se i generalno Kane je bio dobar protiv pikova koji su imali. Imali su u momentu kad sam ga pikovao Eka, Sejuani i Alistara. Tako da Ras ovdje, to je Darkin, će bude bombonica. Igramo Kane-a, na 450 poena smo. Lagano, penjemo se, nisam odigrao nijedan solo queue van onog Warwick game-a od juče, tako da lagano. Kapirano ću snimim ovaj game, pa ću da igram koji game ovako van snimanja, ali nema veze, lagano se penjemo. Trenutno smo 107. Kapirano posle ovog game-a, ako dubijemo, ulazimo u top 100. Ajmo da igramo ozbiljno. Igramo Kane-a, znači vraćamo se na plani program, to je da ja pričam šta radim, zašto idem. Bla bla bla, itd. itd. Bližimo se 10k subova, tako da ako niste deo familije, sub. Broxar je htio jungle, ali ne može jungle, pošto je dobolim u džungli. Kane, kako se osjećam oko Kane-a u ovom patchu? Generalno u džungli, jedino ako se igra Ras je dobar. To je red one. Pošto pravim, treba mnogo vremena da se skemo, ne dobijaš toliko golda i onda generalno kroz vreme se osjećaš pa manje više useless. Možeš da snowballuješ, ali opet ako dođe full late game, prava forma neće moći da ubije nikoga. Pogotovo ako imaju ono, utility supportove i ninja tabi. Bukvalno je GG u tom momentu. Bacamo ward. E, ovako. Bot lane ili top lane? Ja bi najradije ovdje da gankujem top. Iz prostog razloga. Zato što imamo Irelia, koja može dosta snowballa Eka, imamo stun i imamo kill potential. Tako da sad radimo reverse petting. Startamo veštice svakako. Okej. Više ne udaramo male, sad udaramo samo velike. Okej, boosted sam. Nema vas. Okej. Reverse petting. Idemo na blue buff, pa vukove i onda idemo na red buff. Mogu da radim i grompa iskreno. Zato što... Vjerojatno ću da ga pulujem u jednom momentu, da. Da bacim Q na oboje. Nećemo još. Na sljedećem. Okej. Radimo cijel clear do topa, ovo je baš najbo i umro na topu, tako da... Unlucky, bucky. Okej. Stižem, nice. Kane ima dosta jak early game, ali opet generalno... Mnogo jače kada dobije formu, tako da Rimu, iako ste okej jaki, ja više volim da odigram nekako safe, da onako lepo brzo farmam kao što sad radim i da onda provam da u mid game-u pop outam dosta. Ovo je bug inače koji se dešava, tako bi trebalo prestanem da bacam Q svaki put kad prođem kroz Z, pošto će ovo da se desi često. Sejuani bi trebala sada da je na blue buffu. Tako da ja neću, mada ja mogu provam da idem kad top. Trčem, on Sejuani je na top. Okej. Bacio je Q. Ja sam to pogledio. Tu jebem ti damage. I ne vrlo nam je sad ovdje, ali znate što, kad dole radila je krabu. Uzmemo golem i idemo back.
Mada i ne moram back, mogu bi da odradim veštice, pa onda mogu da se backujem. Sada trčat ćemo ovdje, ako ne sad. A sa čime da pušam, druže, povem je HP. Okej, uzeli smo ovo, idemo back. No, ovo je baš izgubio top. Da sam ostao, umro bi u sekundi. Ok, znači sve je poenta sad koliko mogu brzo da se skillujem do pasivne. Ovaj frizujem mid, ja sam trebao da idem na vukove odmah, međutim krenuo sam na top, ali ovaj krenuo da pušuje, tako da ok, nisam mnogo izgubio. Nije neki osjećaj da sad ljudi na bot, ako ću odmah da ovdje preskočim Grompa. Okej, dolazim. A mislim sam će pravo da govor tu i odmah. On ga je najbolj druž. Okej, idemo Vardovi. To je jedan. To je dva. Ja trčem kam idu. Ima flash. Ima flash ova sreća, ubio ga. Nice. Idemo radimo Grompa. Okej, možemo pušamo. Ovo je toliko dobro, znači bolji bot svaki put dobija game. Okej, možemo da uzmemo kulu. Imamo cannona, ja mislim da je ovo kula, brat. Ovo je kula do jaja. Pola, da pasim, ko je ovo? Ovo je jako. Nešto samo ispušam ove vive. Evo ba. Meni fali malo za jungle item, tako da idemo radimo jungle. Flash, malo mu je. E! Uf, za malo. Možemo sad uzmemo kulu. Nice. Okej. Prezbinao. Ovo je do jaja. Toliko nam je nafilio on botanin da je ovo nevjerojatno. Koliko god ovih relija gubila, ovo je jako neće ništa moći protiv Ksa i Rakana, brate. Znači, ima da bude tako easy game. Da ne moram obišam. Ja bi trebalo trčim top, međutim hoću probam da uzmem... Što sam ti pije? Opa!
Idemo. Ovo dominira, ali dominira. Živ je. Živ je sigurno, živ. Pokušao da gubije. Možda će zbog toga da umre. Okej, mogu bi sad malo da farmam za promenu. Fuck. Nisam vidio farm, pa ja ne pametim. A ne vez. Držimo momentum u igri. Koji tajming da ovi sad dođe? Just wait for me. Nothing like after this. Pravimo gluposti, brate, nestrpljivi su. Frizovo bot bio. A nemojte da pokušavate, zašto? E, ovo je samo glupost kako gubimo game, ali baš glupost. Znam da dosta čutim, ali sad vam hoću da se koncentrašam, pravom dobijem ovaj game. Sad pazimo da ovoga eka. Moja okranka mamo, dobro. Malo sam boostat. Brate, mora i Ralija da dođe, šta radiš? Da li možemo da gubimo, brate? I dobio sam Darkina. Dobro, konačno. Okej. Troje idu na mid. Ali dobro, a?
Okej. Okay. Imamo plant, bit će 4 HP. Fali mi još malo, hoću uredim vukove da se bekujem i da uzmem Darkina. I onda se bekujem i trebalo bi mi se spawnuje veštica. I igramo oko topa konačno. Znači, jutro je, sad je 10 sati, brate, ne, suzavi skill. Ne pričam uopšte i to znam da će malo bude dosadno, ali kažem vam ovako, lagano, neki će da budu do jaja, neki će da budu markice, ne? Ali dobro, ne mogu svi da budu do jaja. Zar ne? Bila tako je razlika u damage-u. Kako nisam uspio da... Koliko sam boosted? Nisam uspio da govorim, brat. Do jaja, ovo je meni trebalo da budem do jaja na Fidon. Znači ja ću u ovom gameu budem, bukvalno neće biti unkillable, ali bit ću toliko tanky da je to nevjerojatno. Zato što generalno Darkin se mnogo healuje. I kad uzmem Black River i proti 3 tanka, mislim nije 3 tanka, ali jako isto će bude malo tanky i imat ću i Spirit Visage, bukvalno ću mnogo sporo umirati. Niš, ja trebam da odredim donju stranu džunga, možda zmaja, mogli su možda istuku mid, ali dobro, sve u svemu mnogo nam je jak AD carry, tako da je to najbitnija stvar od svega. Popusti ga, šta ti treba, punjač? Aj, ustaj, ustaj! Fali mi još 230 gold, 300. Ok, idemo ka midu. Šta je jedan var, moram da ga očistim. The shadows have a new master. Ja pink ovde lepo. GG well played i dobar game, brate. Prebili smo ih i to je to. GG well played, bre. BAM! BAM! Znam, izvinjam se što nije bio najzanimljiviji klip, ali bitno je da se dobijaju game-u i da se penjemo. Konačno top 100. Šta mi se bio sa top 100 već, ali ono. Cilj nam je da odemo u top 50, to nikad nisam bio. Tako da ono, lagano. I rally ćemo da dajemo state cool. State cool, umro je par puta, nisam mu dao jungle. Unlucky, ali dobro, ljudi, bližimo se 10k, sabo vas, mislio sam šta će vam bude specijal, svidit će vam se sigurno,
neka vrsta unboxinga, tako nešto. I možda će da ima neke veze sa 20k jednog dana kad mi stignemo do te cifre. A do tada, ja idem da kuliram pa da odigram još koji game, a onda ćemo sutra snimamo još jedan. Do tada, peace! Ćao! Everything changes.